Bog ljudi, dobrodošli u još jedan video, ja sam Maja i za danas je jedan video koji sam u biti davno obećala, ali eto, spletom okolnosti, tek ga sad snimam. Ima tu jedno desetak parfema koji su u povoljnom ranku, a odlični su jesenski parfemi, zato što su u biti malo na intenzivniju stranu, ali opet, kaj uvijek, nosite šta volite, kad volite i kad vam dođe želja za nekim parfemom. Pokušat ću skratit šta mogu više. Nisam još 100% ozdravila, ali bože moj, vrijeme je tako da ko nije bolestan, svaka čast. Ovako, prvo ću vam pokazati jednu totalno super, iznenađujuće dobru kombinaciju. Prije toga moram reći da znam da sam znala dobiti upit za komentar za Jaru, kakva mi je Jara. I iskreno nije mi bila sjela, no međutim svaki put kad bi ušla u Bipu, ja sam tu Jaru probavala i probavala i probavala dok ona meni nije sila. Bez obzira što onako ima nešto mrvicu sintetičko, opet izgleda da s vremenom, kako i dosta ljudi tvrdi, znači valjda kada malo ostoji parfem, onda jednostavno nekako miriše drugačije i nekako punije, i što automatski meni nekako znači da je onda imanje sintetički. E pa tako, i onda sam ja naručila Jaru, jer bože moj. Ali uzela sam si bočicu od 50 ml, zato nije onakva plastična rozo-srebrna, jer tako izgleda samo bočica od 100 ml. I onda sam igrom slučaja još ovo lito u Splitu naletila na ovaj miris. Doslovno gledala sam parfeme i padne mi pogled na zadnju policu i vidim ovo vanila karamel, mislim se, možda čak i moglo biti dobro, i stvarno je dobro. Stvarno je dobro. Tako da, Varens Sweet, brand je Ulrich de Varens, znam da ga ima u DM-u, to je nekakav jeftiniji brand, ali ovo mi toliko miriše slasno, sočno, gurmanski, jestivo, ali opet ne ono jestivo kao što mi je Chocolate Greedy od Montala. Taj mi je, brate, najjestiviji parfem ikad. Tako da, ovo je nešto za vas koji volite slatke, kažem, gurmanske, sočne, slasne parfeme. Stvarno je dobar. I onda još kad se pomiša sa Baleinom kremom, ovom, od Badema, ali onda, ako ste raspoloženi, nabacite na to sve i malo mliječno kremaste, slasne, lagano voćne Jare i ima da svi oko vas, ono, doslovno da im sline cure, ali doslovno. Tako da, ova dva zajedno će vas izaći 8-9 eura. Ajde, nek je 10, ovo dvoje. Ali ovo je ludilo, ovo je, ne da je ludilo, nego ja sam u šoku koliko ovo je dobra kombinacija za 10 eura, bez afrikancije. A Jaru možete online naći, ono, 10, 15, 20 eura. U sljedeći su dva od Zare, Amber Fever i Amber Satin. I još jednom ću ponoviti, jer sam snimala već recenziju za ovu Amber kolekciju. Ovo je do sad apsolutno najbolja kolekcija koju je Zara, po mom mišljenju, kad izbacila ova Amber. 4 mirisa imaju u kolekciji, imanih sva 4. I ovo je definitivno najbolja kolekcija. Ova dva izdvaja od ta 4 samo zato što su onako, jedan je začinsko. Ova je u biti pitak topao ambrast, buzi, znači onako, ali nije previše, ta manje. Možda nešto kao na foru, ma neću reći Angel Share-a, ali taj stil mirisa i manje gurmanski, a dok je Amber Fever slatka, stvanilast, i začinski, tako, ali oba su odlična za jesen i za zimu. Naravno, meni je okej u ovom slučaju što nisu nekako previše, nisu parfemčine, ne idem u kategoriju parfemčina, ali su odlični, topli, vanilasti, cozy, a opet onako imaju tu jednu štrinu, imaju jedno onako malo dubine, tako da odlični su upravo za jesen. Jedan parfem kojeg sam slučajno otkrila, zato što u ovaj dućan apsolutno nikad ne idem, i onda sam spletom okolnosti završila u ovom dućanu i kraj kase je bio parfem. I ja probam bez veze i ono, bude mi čeka, ja sam ovo isprobala, ovo mi je tako poznato. I skužim da me jako posjeća na Le Labo Santal 33. Reći 90% sličnost, pogotovo kad ostaju na koži, čak mi je ova i mrvicu draži.
Ovo je od brenda Oysho, to je nekakav brend odjeće i piše jedan unique. 20 eura košta, 50 ml, sprayer je očajan, odmah ću vam to reći. Za 20 eura nešto na foru sandal 33 od Lelaba, znači sandalovina, smokvasta sandalovina, onako cozy. Lagano, rekla bi čak i prodorna i lagano dimnasta. Stvarno je jako, jako dobar. Da li ovaj brand radi dupes nekakav ili nešto, evo stvarno nemam pojma, je li on nešto kao u rangu Zare, kažem i dalje ne znam, jer nikad doslovno ne ulazim u taj dućan i slučajno čim ja vidim negdje parfum u nekom dućanu, ja ću vam to isprobati, tako da, tako sam i taj isprobala. Sljedeći je ovaj Tesori d'Orient, ja sam nekad davno započinjala svoju parfumsku kolekciju, prije jedno 25 godina, i kad naravno mi je bio ograničen budžet, jer sam onda bila još dite, obožavala sam Tesori parfeme, jer ono mi stali su baš onako jako opojno snažno i imala sam naravno svašta gelove za tuširanje, kreme za tijelo, ali imala sam naravno i parfeme. Naručila sam nedavno vaniliju i Zenzero del Madagaskar, a s obzirom da ja volim vaniliju Madagaskar, morala sam ga naručiti. Znači, ali ovo moram vam reći, ovo nije parfem za svakoga. Ovo je jedna, ja bih čak rekao da ovo je jedna muška vanilija. Znači, začinski je, topao je, oštar je i prodoran je i nije vanilija toliko dominantna. Tako da, ne znam, ako budete u mogućnosti, isprobajte. Ali je fantastična za jesen i za zimu. Baš je onako snažna, topla, ozbiljna. Rekla bi čak muška, samo zato što ima dosta tih začina. Pa onda onako, nije ona tipična slatkasta, girly, cozy, nježna vanilija, jer ova ima jednu ozbiljnost i oštrinu. Ali je iznenađujuće dobar i ono doslovno, platila sam ga tipa 4-5 eura, mislim, smišno. Ali ovako za, ne znam, ili kombinirati s nekim parfemom ili eto bez veze onako nosit. I to je 100 ml. Iznenađujuće dobar. Znači doslovno vola kremu za tijelo i gel za tuširanje, ako naletim svakako ću kupit. Ali jedan, kažem, jako začinski, lagano aromatičan, blago vanilast. Znači, ja sam stvarno očekivala da će biti puno više vanilije. Nema je, nema taj kozi efekat, bez obzira što se osjeti vanilija, osjeti se ta lagana slatkoća. No, međutim, s obzirom na količinu začina, više mi je muškasta vanilija i nije kozi, nego je baš onako jedna ozbiljna. Jedan divan miris o kojem se toliko ne priča od brenda L'Herbolario je Meharis, garan sam krivo rekla. I moram priznati da ga je jako teško naći. Ok, možda se o njemu toliko ne priča, ali možda ga ljudi vole, pa je onda valjda rasprodan. Svagdi, ovo je nešto tako prekrasno. Lagano puderasto, lagano mošusno, cozy, iz malo sličnosti ima sa Mascara Vajour od Frederic Malle, a taj mi je miris na listi želja, nadam se da ću ga uključiti u svoju kolekciju. Samo što je od Mascara Vajour je više onako erotičniji, senzualniji, zavodljiviji, onako puniji i kvalitetnije napravljen. Zaista je, jednostavno osjeti se da je jednostavno parfem bolje napravljen. Ova je jedna onako prozračna, nježnija verzija tog Mascara Vajour, otprilike, ajmo to tako reći, da vam otprilike dočaram kakav je stil mirisa. Ali jako nježan, divan, mušu sam puderasti topao, ali nije tipični puderasti miris, niti je ono tipičan cozy miris, ono ima on tu mrvicu začina, minimalno, ali ima nešto i umirujuće u svemu tome. Predivanja, ako idi naletite na njega, samo ga isprobajte, čisto je to da ga isprobate. Stvarno je prekrasan. I ako volite Mascara Vajour, takav profil mirisa, samo dosta prozračniji, mogao bi vam se svidjeti. Jedne vanilije iz niš svijeta, ima ih već tri, La Maison de la Vanille. Ako volite vaniliju, prvo teško će se odlučiti, možda koja će vam biti najdraža, ja obožavam vaniliju. Ali ovi vam parfemčići koštaju 30 eura, 30 ml. Ima ih u Belodore parfumerijama. Odlični su, znači stvarno. Flor de Tahiti, Noir du Mexique i Sauvage de Madagascar. Znači to su moja tri favorita koje imam u svojoj kolekciji.
ne mogu izdvojiti nekoga da mi je posebno drag. Svi su lipi na svoj način i prepoznatljiva je ta vanilija ovoga brenda, onako graniči sa gurmanskom i kozije, ali opet, na primjer, jedna je onako više aromatična, jedna je više onako začinska, dok je treća onako više tropska, tako da stvarno trebate isprobat, ali zaista su divni, meni su divne ove vanilije, nisu one sad nešto wow, spektakularno, ne znam, kao na primjer apsolut afrodizija kod Inisija, pa bi sad rekao čovjek, sad ću ja dobit tu pomirisat, ne znam ja ono šta dobit, ne znam ja šta, ne, ali divne jedne vanilice iz niš svijeta koje mislim da su definitivno vrijedne pažnje. Sljedeći je Cacharello Yes I Am, ova njihov popularni sa bočicom u obliku ruža. Teoretski, svi su mi dobri, ali ovaj prvi, ja mislim da je definitivno najbolji. Topao, senzualan, privlačan, baš onako na moćniju stranu. Ova sad sve preostala tri koja ćemo pokazati su mi možda više nekako za date night i za izlaske. Onako su baš na jednu ono moćnu, intenzivniju, prodorniju stranu u odnosu na ove pokazane. Ali ovaj je baš onako sočno, sladak i topao i senzualan ispod svega toga. Vjerujem da ste ga probali. Ono, mislim, zaista je povoljan miris i stvarno je odličan za te novce. Tako da, tople preporuke za njega. Guess Seductive Noir od Guessa, jel? Ima samo body spray. Ubacit ću vam sliku kako izgleda parfem. Ovan je profil džir mirisa. Onako mračno, intenzivno, opojno, senzualno, toplo, prodorno, oštro, onako za cure koje vole baš te onako jače, intenzivnije mirise i cijena je stvarno sitnica. Ok, spray je još jeftinije, ali parfem je tipa 30-40 eura, možda se može naći jeftinije, tako da dobar. I on mi onako ide u rangu tipa, ne znam, ono, po profilu mirisa, znači onako ti neki mrazi kao Dior Addict, ne kažem da su isti, samo vam dajem onako usporedu Dior Addict, šta još? Crystal Noir od Versace. Šta još? Onako, pomalo mračni. Znači, onako, pomalo mračni, zavodljiv tip mirisa i stvarno je odličan za te novce. I zadnji, ovo je ono ljubav od ovog lita. Ovo je Cavalier Nero Assoluto. Ovo je tako jedan odličan, moćan, senzualan, zavodljiv miris koji ispod svih tih, onako, pomalo narkotičnog bijelog cvijeća ima tu jednu, onako, ozbiljnu također dozu vanilije. Znači od svih ovih mislim da bi čak Nero Assoluto, a to je možda nisam baš toliko realistična zato što jednostavno sam ga toliko zavolila ovo lito, pa onda nekako ono, ne znam, najčešće sam posjezala za njim, baš mi je nekako ono sija ove godine nek posebno, pa bi možda njega nekako isto najviše istaknila kao odličan jesenski povoljni miris. Mislim, bočica je isto također pre-cool. Znači, mračan, cvjetan, lagano sladak, zavodljiv, senzualan, onako lagano provokativan. I po meni je nekako, najviše nekako za date night, ali naravno, nosite kako doćete, uvijek to isto govori. I to su moji mirisni prijedlozi za ovu godinu. I to je mojih 10 parfema povoljnijih koji smatram da stvarno su vrijedni pažnje. Sad je naravno samo stvar odabira šta će vama najviše sist. I to je to, dragi moji, za ovaj video. Hvala vam puno na gledanje i vidimo se u idućem. Ćao!